ja nisam znala Oj. To, razumiješ, Jarko, šta ova žena prije? Šta si uradila, kako si mogla da se zaljubiš, bre? Ja pitam da je osvesti mi se kako si mogla da se zaljubiš. Prvo ne znaš ko je on. On vidim da mali koji voli da šeta od devojke, on kakav je, takav je cisan i misl. A pomoć, ali je on, znaš, nije on tako cicamicu. Na što sam ja mislila? Dobro, ja... Da, to sam gledala. Kad sam gledala s polja, sad kad tu mu nije on baš cicamicu, nego ima to nešto u sebi, razumiješ, ono kao... Ja Ja isto. Ne da se uda, ne govori niko udaj, nego da ostanu zajedno, ja ne verujem. Slušaj, pa evo, zašto je majka čuma da skoči, nema šta se pesme. Ne sad o to, i sami će oni goći. To želim sebi, to želim. Ja sam bila, one dani sad je loše da je priđem. Ja, meni je bilo dovoljno ono što sam čula na telefonu. Meni je bilo jasno ko beo da moja ona drugarica je na pizdu. Ja nisam bila uopšte da razgovaram. Mislim, nema potrebe. Da.